Reče gospod, ne boj se malo stanom, jer bi volja oca vašega da vam dade carstvom. Prodajte što imate i dajte milostinjom. Načinite sebi kese koje neće oveštati, riznicu na nebesima koje se neće isprazniti, gde se lopov ne približava, niti moljac hvali. Jer gde je blago vaše, onda će biti i srce vaše. Neka budu bedra vaša opasana i svetiljke zapaljene, a vi slični ljudima koji čekaju gospodara svojega, kada će se vratiti sa svadbe, da mu čim dođe i kucne odmah otvore. Blago slugama onim kojeg gospoda došavši nađe budne, zaista vam kažem da će se opasati i posadit će ih i pristupit ćete će im služiti, iako dođe u drugu stražu, i u treću stražu dođe i nađe i tako, blagoslugama onim. Ali ovo znajte, kad bi znao domaćinu koji će čas doći lopov, bdeo bi i ne bi dopustio da mu potkopaju kuću. I vi dakle budite spremni, jer u koji čas ne mislite doći će sin čovječi. A Petar mu reče, gospode, govoriš li ovu priču nama ili svima? Reče gospod judejcima koji su mu došli, teško vama književnici, fariseji i licemjeri, što zidate grobove prorocima i ukrašavate spomenike pravednike, govorite da smo mi bili u vreme otaca svojih, ne bismo s njima pristali u krv proroka. Time sami svedočite za sebe da ste sinovi oni koji su pobili proroke. Ispunite i vi meru otaca vaših, zmije, porodi, jaspidini, kako ćete pobeći od osude za pakao? Zato evo ja ću vam poslati proroke i mudrace i književnike, i vi ćete jedne pobiti i raspeti, a druge šibati po sinagogama svojim i goniti od grada do grada, da dođe na vas sva krv pravedna što je proliveno na zemlji, od krvi Avelja pravednoga, do krvi Zaharije, sina Varahina, kojega ubiste između hrama i žrtvenika. Zaista vam kažem da će sve ovo doći na rod ovaj. Jerusalime, Jerusalime, koji ubijaš proroke i zasipaš kamenjem, poslane tebi, koliko puta htedov da saberem čeda tvoja, kao što kokoš skuplja piliće svoje pod krila i nehte da ste. Eto će vam se ostaviti kuća vaša pusta, jer vam kažem, nećete me od sada videti dok ne rečete blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Oče i Sine i Svetoga Duha, braće i sestre, čuli smo pouke starca Tadeja, čuli smo dva apostola i dva evanđelja. Gospod nas ovde hrabri i kaže, ne boj se malo stado, jer bi volja oca vašeg da vam dade carstvo. Ali treba biti u malome stadu. Znači, malo stado je bilo i na početku, i u sredini, i sad na kraju. Mnogo veće je ovo drugo stado koje neće Hrista, neće spasenje. Neće put uski, put spasenja, hoće široki put, put zabave, put slave ljudske i tako da. Kaže, gospod, prodajte što imate i dajte milostinju. Načinite sebi kese koje neće oveštati, riznicu na nebesima koje se neće isprazniti, da se lopom ne približava niti moljac kvari. Šta ćemo poneti na nebo sa sobom, sa zemlje? Samo dobro delo. Samo dobro delo će ići s nama pred gospoda. Sve ovo ostalo neće. Šta biva sa čovjekom koji stavi ispred gospoda? Bilo šta. Ako stavi materijalne stvari, znači, kaže, prezirat će one koji nemaju novac, mrzit će one koji mu ne vraćaju dugove, bojaće se da mu ne ukradu to što ima i bit će nesrećan što nema više. Kako je zadovoljstvo onda? Od svega toga.
najviše infarkta imaju bankari i ljudi sa, koji se brinu oko novca. Znači, ne treba da se vezamo za to, što kaže car David, ako i teče bogatstvo, ne treba da srcem da se zalepimo za to. I nije nam ga Gospod dao da se pravimo važni, nego da pomognemo drugima. Kome se više da, više će se od njega i tražiti. Ko više zna, znači više će odgovarati. Zato kaže, neka budu bedra vaše opasane i svetiljke zapaljene. A vi slični ljudima koji čekaju gospodara svoga. Gospod može da dođe svaki čas. I zato nas opominje da budemo, da bdijemo, da se ne opuštamo, da ne kažemo neće Gospod još. I ova pouka starca Tadeja. Znači, kad nam Gospod da besposlu blagodat i kad osjećamo toliku i revnost i za molitvu i želju, što kaže, kad ona nestane? Kad naša pažnja opadne. A kad opadne naša pažnja? Kad to postane nešto uobičajeno. Znači, kad to postane formalnost. Djavo se trudi da nas sve pretvori u formalnost. Ako Gospoda nema ništa formalno. Znači, zato moramo da budemo trezveni i da bdimo i nad svojim mislima i nad događajima koje se događaju, da gledamo vreme u kome smo. Zaista Gospod može svaki dan da dođe i kaže koga nađe spremno, znači, i ko je spreman za molitvu, znači kad god imamo mogućnost i vreme, znači kad Gospod pokuca naše srce, mi treba da smo spremni da se pomognemo. A ne, kažemo, ja sad, Gospod, izvini, ja imam sad važnija posla. Moram tamo da perem šerpe i lonce i da pravim 33 vrste kolača. I uvek neki posao nađemo koji je važniji. Kaže, blago onom slugi koju Gospod nađe spremno. Znači, kad god Gospod zakuca, mi treba da smo spremni za molitvu. I onda Gospod objašnjava, znači, da li će doći, znači, treba da čekamo i u prvu stražu, i u drugu stražu, i u treću, i u četvrtu. To su bila, kod Jevreja, noć bila podeljena na četiri straže. Prva straža od 6 uveče do 9, druga od 9 do 12, treća od 12 do 3 ujutru i četvrta od 3 do 6 ujutru. A dan je imao isto 12 časova. Kaže, ako dođe u drugu i treću stražu i nađe ih tako, blagoslugama onim. Znači, kad bi znao domaćin, kad si doći lopov, on bi bio, da mu se ne potkopa kuća. Pa tako, na taj način, jer je Gospod rekao da će doći kao lopov, neće doći one dane kad budu strašne katastrofe i tako dalje, nego kad bude. Rekao, kad se bude udavalo, ženilo, kupovalo, prodavalo i najnormalnije radilo. Znači, onaj dan kad se mi ne nadamo, jer smo mi takvi, znači, da je Gospod objavio, jedna stvar koju nije htio da objavi apostolima, to je to, kad će on tačno doći. Da bi mi bili uvek spremni, da bi se spremali. Jer kad bi znali, mi bi se onda opustili, pa 5 minuta pred dolazak bi se iskočili da se kajemo. Tako da je. E pa ne može tako. Znači, i čovjek koji tako misli, vrlo je naivan. Znači, đavo će ga prevariti u životu i otići će njegov život pre nego što je stigao da se pokaje. Sad je najbolje vreme, kaže apostol Pavle. Sad je najbolji čas. Znači, kad god se setimo greha, kad god se setimo nečega, tada i treba da se pokajemo. Sve naše bolesti potiču od naših misli. Od naših misli, pogotovo od neopraštenja. Znači, neoprostive uvrede prave ciste i tumore. Kao neki smrdljivi krompiri koje nosimo kroz naš život. Ceo život pa smrde. Tako smrde, znači, ono što nismo oprostili. A treba da zagledamo naše srca i da vidimo šta smo oprostili, šta nismo. To što nismo, to pravi talog, jedan mulj, jedno blato, jedan smrad u kome Gospod ne može da stane. Gospod traži čisto srca. Znači, dok god ima svega toga u nama, mi onda ne možemo, što kažem, ni pravilno da se pomolimo Bogu. U drugom ovom evanđelju Gospod kaže, teško vama knjiženici, fariseji, licemeri, što zidate grobove prorocima,
i ukrašavate spomenika i govorite da smo mi bili u vreme otaca svojih, ne bismo s njim, k njima pristali u krv proroka. Znači, ti koji su izgovorili baš te reči, oni sve vreme planiraju ubistvo samoga Boga. E, to je to licemerje koje nas nerviralo. Oni pričaju kako oni da su živi, ne bi oni prorake pobili i tako dalje kamene, a ovamo gledaju Gospoda uhvati u svakoj reči i da ga optuže i to na smrtnu kaznu. Ili Rimljanima, ili Sinedrionu. Zmije, zato kaže ga, su porodi jaspidi, kako ćete pobići od osnute za pakao? I onda Gospod kaže, poslaću vam prorokim mudrace i književnike, jedni ćete pobiti i raspeti, drugi šibati po sinagogama i goniti od grada do grada. I onda ih proklinje Gospod. Kaže, da dođe na vas krv pravedna, što je prolivena na zemlji od krvi Abelja, pravednog ako ga je ubio Kain, do krvi Zaharije, sina Varahina, to je otac od Jovana preteče, koga su Jevreji ubili između žrtvenika i hrama, gde su tražili Jovana, gde su po mudracima, i Irod mislio, kako su mu oni rekli, on je mislio da je to dete koje će postati car judejski i hteo da ga ukloni, da nema suparnika. Pa naravno, posle su raspili samoga Gospoda. Znači, Gospod ih je prokleo, i zaplakao. Nek, dva puta Gospod plače u Svetom Evanđelju, jednom za Lazarom četvrdnevno, a drugi put za Jerusalim, kad kaže Jerusalim, Jerusalim, koji ubijaš prorok i zasipaš kamenom poslan tebi, koliko puta htedo da saberem čeda tvoja, kao što kokoš skuplja pilići svoje pod krila i ne htedo stane. Eto će vam se ostaviti kuća vaša pusta. Nećete mu sada biti dok ne rečete blagoslovan koji dolazi u Gospodinu. A šta mi da kažemo? Ovde je došao komunizam, hidrogenska bomba, ljudi su se odvojili od svojih tradicija, sada je većina, neće spasenje, neće Hrista, neće tradicije, neće ništa od toga. Većina kaže, šta ćemo tamo, popovi su ovakvi, popovi su onakvi, neću da idem u hram, dolaze bivši komunisti, i tako dalje. Znači, sve što je đavo smislio, ljudi sad to primenjuju, samo da ne bi pošli na put spasenja, samo da ne bi došli da čuju reči spasenja, samo da se ne bi obratili. A kad idemo u kafanu, je nas interesa da su tamo komunisti i kakvi su ljudi. Ne interesa nas, kad idemo na plažu ili na bazen, isto nas ni tamo ne interesa. Samo da ti uz crkvu, kad se krene, e onda ne možemo mi tamo zato što su ljudi ovakvi ili onakvi. To su sve što kaže krilatice satanske koje su ubačene u ovaj narod. To za vreme najgore stvari koje se nam dogodila to je komunizam. Koliko je samo generacija otišla od nepokajanih, neispoveđenih i tako su otišli za ove zemlje. Svaki greh koji nije pokajan, koji nije ispoveđen, prešao je na buduću generaciju. E zato su sad ove generacije preopterećene nosimo greh, možda 3-4 generacije. Jedan abortus ispašta 7 generacija. Jedan. Ako je dete ubijeno do 4. meseca, ako posle 4. 17 generacija. Eto, braći i sestre, šta mi nosimo i kakve grehe nosimo, onda se pitamo što nam je ovako, što nam je onako. A gde nam je pokajanje? Zato je pokajanje u malom stanu. I rešenje u malom stanu. Znači, budimo i mi u malom stadu, i da se ne bojimo, jer je Gospod obećao da dobijemo carstvo.